vi ste sami osnovali Luna Taxi? Pa da, ja sam samo osnovala do sad, do 13. decembra, tačno godinu dana kako držim ovaj taksi. Pa kako izdržavate, kako se borite? Pa jako je teško. Porezi su veliki, popravke za auta, baš je teško. Supruga radi? Da, radi. Jer radi sa vama ili? Ne, ne, on radi samostalno, ja radim za sebe. Da, imate dete? Imam dete, Luna je 5 godine, sad je januar. A to je Luna Taxi, Fonjaj, neka je živa. Rešite mi, koliko vozila imate? Pa trenutno imam dva vozila. Može li da se živi od ovoga što vi radite? Pa, danonoćno, žena, majka, dete kući malo? Pa može da se živi, samo da nisu toliko veliki porezi, doprinosi, da nisu te popravke, možda bi mogli. Jesu vaša vozila ili? Da, moja su vozila. Šta vozite vi? Ja vozim sad trenutno Hyundai, a imam i Dacia. Da. Recite mi, šta ste pre toga, jeste radili negdje? Pre toga sam radila u Fox taksiju. A tamo, pa ste onda odlučili da, hrabro da krenete? Da. Prijavili ste sve, ima vas da, tamo? Da, sve je legalno. Sve plaćate? Sve plaćam na vreme poreze. A ima i oni koji ne plaćaju ništa? Pa ima. O tome ćemo tek da razgovaramo. Da. Vama hvala za sve još jednom. Hvala.